Ej, bege dat man. Roštilj. Ne verujem. Što nisu onim trakom, ono tamo? Ono se vidim, ali nisam siguran. Ej, je bila neka opasna prozivka, šta ovdje? Nemoj, tamo ima. Oni tu da mogu 30 da mogu slati. A i to što kaže. Ali ovaj bez tablice mi je nekako onako. Evo, tamo će biti klinac koji će ti izaći. Ej, koji najkomanduje? Dule, ušao si mi u kadar. Ova crna je slabija. Ovo je bila neka opasna prozivka, ej. Čija je brža, crna ili siva? Nije, krenuo je pre, sad ćemo ga zadati. Trebao im je rekao, znaš, signal je ga. Da li prošao 1 V6 ili 2? Po 3. Ne, redi šestak. Jedan redi šestak. Ja mi dostavim signal GS i tu negdje. Ej, nadam se. A? Jedno što moram iziziti to nikada krenem.